Dobar dan svima. Drago mi je što nam je vreme dozvolilo da se ipak ovaj sajam održi, iako smo svi gledali u nebo, ali bila bi zaista šteta da peti jubilarni protekne sa kišom. Evo, počeli smo ovaj sajam staroplaninske hrane pre 4-5 godina stidljivo, ali nas je na sreću praksa dementovala, ali je svake godine sve veće i veće interesovanje. Ja to vidim kad dolazim iz Pirota po broju parkiranih automobila. Skoro ćemo, ne znam, kilometar i nešto morati da pešačimo, što je naravno dobro. Naš cilj jeste da ovaj festival staroplaninske hrane bude neka vrsta i turističke ponude našeg grada, naročito vašeg sela. Dobro je ukomponovan sa ovim letnjim studijenskim kampom, a naša želja je da bude i prekograničan. Ove godine ima negde 40 izlagača koji pozivaju sve nas da degustiramo i nadam se da će ovaj sajam da raste iz godine u godinu i da ima sve više posetioca i izlagača. Zahvaljujem se svim organizatorima, naročito mesnoj zajednici. Oni su uložili dosta truda, a mi tu samo pomažemo. Hvala i medijima koji prate sve ovo. Preko njih se saznalo za ovaj sajam i van granica naše zemlje i van granica našeg okruga i grada. Proglašamo, kako je to običaj, sajam otvorenim. Hvala.